Dobro, jeste. Pošto Čorba je stekao slavu realitiju, kakvo je vaše mišljenje o realitiju? Šta mi ste gledali samo Pink Borazeru? Pa nije, mislim, izvini, tu je koleginica s Pinka, ne, moramo da pitamo. Ja volim Pink produkciju, neko kažem šta je to za tebe. A nije bitno šta ja gledam. Šalim se malo, da. Nemam neko mišljenje o realitiju, iskreno. Nemate ja neko... Ja imam trenutno jedno mišljenje o realitiju. Pošto eto svi mediji, sve društvene mreže i svi portali pričaju o realitiju, drago mi je što imamo priliku i šansu da prenesemo nešto drugo, da damo glas onima koji nisu deo toga i da uz pomoć nas dobiju glas oni koji nemaju glas i oni o kojima se ne priča, a jako je bitno da znamo šta se krije iza svega toga, iza tog lažnog glamura, lažnog života, tako dalje, da ne nastavljam. Uglavnom, evo, uz pomoć nas, uz pomoć gastrokuda, rimsku i korone, dobijate lice prave ulice, lice u lice, tako da ispratite gastrokud, sivi dom i velika mi je čast i zadovoljstvo što su upravo ova dva momka s juga koji su, eto, silno borbe, muka, vizija, trud i uspjeli to što su sad, verujem da su tek na početku i da će tek biti jaka svetska priča. A da je nešto da si se pokajao, jesi mi se pokajao zbog učešća, to bi rekao sam po tom stavu. Ne, jedino sam se pokajao što sam se sa Mićom svađao. Mm-hmm. Ja bih ponovo ušao u reality. Molim vas, ajmo da pričamo o ovim temama koje su jako bitnije. A izvini, samo još jedno pitanje za to. Moramo za Maju Marinković da te pitamo. Moramo, nažalost. Može, izvolite, slobodno. Kako je tvoje mišljenje, sad je ona u vezi sa Zvezdanom, kako je tvoje mišljenje o njoj? Ja ću vam reći da su u tom domu deca jako nesrećna, tu su deca bez roditelja, tu su deca koja su spavala po vozovima i nisu imala pare i kako da zarade, pa su učila da kradu i nažalost su pala, tako da imamo mnogo teške živote kojima se bavimo i eto, verujem da ćete svi ispratiti našu drugu sezonu Gastro Kuda i uživati u nekim pričama koje niste imali prilike do sada vidite. Pratimo, naravno. Izvolite. Rekli ste pričali sa mladima i sada i vi ste realno mladi postali veoma poznati. Koliko je to kada si mladi postaneš jako uspešno u nečemu što radiš, može da bude kontraproduktivno u smislu da su to opet ljudi koji su, ne mislim, mladi ste, nezreli ste i nemate prosto tu neku razvijenu svest kao što niko nima u tim godinama. Da li to uopšte može biti kontraproduktivno ili ne? Pa sigurno da može, to zavisi naravno i od odrastanja, vaspitanja koje čovjek nosi iz kuće i tako dalje. Ali jeste novac i generalno svetla neka, ajde da kažem, neki đavolji izazov, ako tako mogu da ga nazovem, možda sam se pogrešno izrazio, ali može da bude kontraproduktivno, video sam tako. I samo pitanje, koje ćete još... A izvini, ajde, Anđela, ti pa ću ja. Zašto se predsjednička pratnja pesma nije našla na albumu? Zato što je rađena pre albumu. Pre? Da. Znači, čuće se. E, i kažete, koje ćete još destinacije da obiđe? Znači, išli ste, čini mi se, u Afriku, ili tako? Znači, išli ste baš, ono, gde imate još plan, neka egzotična... Što se tiče druge sezone, otvaramo sa ovom epizodom Sivog doma, na koju smo jako ponosni, jer pre svega sama ta ideja je jako teška da se realizuje od ulaska pa do realizacije, do ideje, do svega toga, jako je bilo izazovno. Hvala svima što su pomogli da se to realizuje. Bili smo u Jasenovcu, koja je isto jako zanimljiva priča. Imamo gosta Ivanu Peters, gde smo bili na jednoj jako dobroj destinaciji, ovo neću da otkrivam sve, uglavnom Ivana Peters nam je gost, isto je na Balkanu, isto je tvrda priča, isto je ono o čemu se ne priča u narodu i to je uglavnom i naša poenta da izvučemo nešto i damo vama mogućnost i vi imate privilegiju da uz pomoć... Znači nešto inovativno, nešto inovativno, nešto novo. Da. Evo, odlično, sve najbolje.